Za slatko od Duda vam je potrebno 500 grama murvi Duda. Pošto sam ja toliko uspela da skupim 500 grama, držala sam u frižideru pa se malo zaledila. 200 grama šećera, ne treba više pošto je veoma slatko. Znači 200 grama šećera, pola limuna, sok od limuna ili limuntus, vanilin šećer jedan, na ovu količinu je 1/3 ekstra džemfiksa. Pošto smo poprali ovo kroz cediljku, očistili peteljke, stavit ćemo u blender. Od Duda se pravi dudovača. Idemo sada da ga malo izblendamo. Ne treba puno. To izblendano ćemo sad staviti na vatru da se malo krčka. Uključili smo tegle da nam se isto tako ugraju, pošto kad se napravi slatko mora da se stavi u tegle vruće. Već mi je ko džem. Ali jako slatko, lepo. Stavit ćemo da se krčka šećera. Nek se topi. Ako bude bilo pene, skinut ćemo je. Sada ćemo dodati, posle šećera ćemo dodati vanilin šećer. Što lepo miriše. Ja volim mirise, meni su ukusi jako specifični, jaki. Uopšte, čula su mi jaka. Dodali smo vanilin šećer, dodat ćemo malo soka od limuna ili limuntus, neću puno. I džemfix. I džemfix, sad ćemo da vidimo kako će ovo da prska. Što je slatko, lepo. Da se može koristiti za palačinke, da se konzumira na kašičicu. Stavit ćemo sad u tegle. Ne više. Ovo je za konzumaciju već palačinaka večeras. I sad ćemo da je okrenemo. Pratite me na mom YouTube kanalu Saveti samo za vas Danči.